Prošle godine sam prvi put za slavu pravila lešnik gnezda i gosti su bili oduševljeni. Miris lešnika širio se našom kućom. Lešnik gnezda su jedni posebni kolači. Ispecite 250 grama lešnika na srednjoj temperaturi na tiganju. Mešajte ih stalno, ovako krećite tiganj da vam ne zagore. Istresite ih na jednu suhu krpu, pa onda pritiskom odvajajte ljuspe od lešnika. Treba ga znači očistiti od ljuspe. U jednu šerpu sipajte 200 grama šećera, 200 ml vode i stavite da to prokuva. Kad prokuva, stavite 100 grama margarina. Ja sam pravila postnu verziju, isto je lepa kao i masna, ništa, nema razlike. 100 grama čokolade za kuvanje, ja koristim menaž čokoladu. I stavite lepo da se to otopi. Malo ga promešajte. Kad se margarin otopi, smes je gotova, evo vidite. I sad stavljamo 150 grama mlevenih lešnika, ja sam stavljala na vodenici za oreke. Možete i u blenderu, ali ovako vam je najlepše. I ovde je pripremljeno 300 grama mlevenog postnog keksa. Nemojte da sipate sve, polako sipajte. Zavisi od toga koliko vam je voda dugo vrela i tako. Ali ipak sam sipala sve, znači tačno je. Vidite, sad će da vam se učini da je to malo retko, međutim to kad se ohladi, stavite ga na hladno mesto, bit će super. 100 grama lešnika nam treba za valjanje gnezda. Znači, to sam u secku isekla i dobila, evo ovako, malo, u to će da valjamo naša gnezda. Smesa se ohladila, pogledajte kako je lepa, kompaktna i čvrsta. Oblikujte bombice rukama, možete manje, možete veće, ja uvek volim manje da mi kolačići budu sitni i lepi. Valjajte ih u lešnik i ređajte u pripremljeni plato. Ja ih ređam u zvono, jer ću ga posle poklopiti i neće da mi se suše. Kolačiće za slavu uvek možete da napravite 2-3 dana ranije. Oni mogu da stoje posni dugo. Neće da se pokvare sigurno. Okrenite varjaču i drškom izdubite naše bombice u koje ćemo stavljati posni Eurokrem. Ja sam kupila u Swiss Lion radnji. Ima posni Eurokrem. I uzela sam samo tam, jer tako za gnezda je najlepše. Evo ih naša gnezda, divna su. Gosti su se stvarno oduševili. Napravite i vi poslužite vaše goste, uživajte i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na Raskršću.